Ruski slikari su ovih dana u poseti našem gradu, a u okviru šeste po redu slikarske kolonije Srbija očima ruskih slikara. Zadovoljstvo je moje da ih pozdravim u studiju televizije Šabac. Dva slikara, jednu ruskinju i gospodina iz Abhazije. Ksenija Oniskijeva, dobar dan, dobrodošli. I Zura Bačba, slikar iz Abhazije, dobar dan, dobrodošli. Sa nama je i Sloboda Nikolić, član gradskog veća. Dobar dan vama, dobrodošli u studiju televizije Šabac, a vi ćete nam kao i nekih ranijih susreta pomoći malo u sporazumevanju sa našim gostima. Dogovorili smo se pre uključenja u program da prednost damo dami, da ona otvori ovaj naš današnji razgovor. Ksenija, da li vam je prvi put da ste u Srbiji i reći ćete nam malo bliže nešto o sebi? Prvi raz u Srbiji, što bi predstavili svoje sebe? Da, je prvi raz u Srbiji, prijehala dva dnja nazad. Вот. Сама я училась в Суздале, я художник-реставратор, пишу, реставрирую иконы, также картины. И для своей души я пишу картины, природу, портреты. Вот. Da, ona kaže da je prvi put u Srbiji, da je ona slikar koji je završila studije u Suzdalju, da je po specijalnosti restaurator ikona, no bavi se i živopisom i sa zadovoljstvom, znači piše pejzaže i portrete. Ukoliko sam ja dobro Kseniju razumela, ona reče da je već dva dana ovde, je li tako? Da, ona je, da je stigla pre dva dana, pa onda je imala vremena za neke prve utiske. Da, ona спрашивать, вы уже два дня, первые впечатления? Впечатления у нас очень грандиозные, потому что мы вчера посетили скачки, были на ипподроме. Да, я первый раз была, да, первый раз видела. Были, значит, утицы су прелепи, вчера су посетили ипподром и видели су конечки трке первый put, так да су задовольны са, и с этим делом. Очень ваш народ понравился, добрый, открытый, все улыбаются, это очень было приятно. Сведи мне ваш народ, отворено сердце, сви се осмехую, так да я стол садопад. Pa dobro, dakle, prvi utisci su sjajni. Naravno, proverit ćemo za nekih 7 do 10 dana kada već bude duže ovde, da li su ti utisci ostali do kraja njenog boravka kod nas. Gospodine Ačba, da li ste vi prvi put u Šapcu, pretpostavljam da da, ali uopšte u našoj zemlji, u Srbiji, i recite nam i vi malo o svom radu. Prvi raz vi u nas i nešto ni budu vaše. Da, ja tože prvi raz u Srbiji, no ja nemožda znam istoriju Srbije i ja vas hišao tem kak mnogo srpski cari djelali dla utvrđenja pravoslavlja na Balkanah. Также мне посчастливилось побывать на Афоне в Греции, там написал картины. И первую картину, которую написал недалеко от столицы Афона, Коргия, там сербский скит. А, да. И... Момент. Значит, Зураб каже, да, такođе prvi put u Srbiji, da, но zna нашу историю, наше православие и Абхазия православна земля. Da je zadivljen, da je radio i slikao u Atini, okolini oko Atine i posebno manastire. I prema prvim, znači, danima on je već počeo da tomu na neki način ljubav, naslikao je već crkvu u Varni, za vreme do koje je došao, da. Slikari su smešteni u prostoru vile Albedo, je li tako? Da, to je neka tradicija. Da, tradicionalno i zato što slikari nisu za hotelski smeštaj, cilj je da se i oni međusobno poznaju i druže. Ovog puta su, znači, iz 4 ruska grada i jedan iz Abhazije, znači ukupno će biti 10 slikara. Od toga su 9 njih prvi put, samo jedan bio pre 2 godine, Dmitri Devočkin iz Ivanova, koji će biti, znači, i ovog puta. Kuriozitet je da je kolonija po 6. put i da je taj kuriozitet da su ruski slikari koji učestvuju na toj koloniji
u našem gradu i da je to i u našoj zemlji, a verovatno i u svetu jedinstven primjer, tako da i to izazvao i medijsku pažnju, tako da najavljam da će doći neke i dopisnici ruskih televizija da naprave prilog sa te kolonije, ali oni će im, i ona je mobilna. Obično kolonije koje su u našem, obično ljudi slikaju na određenim statično, na Drini, znači mi planiramo da imamo, i oni imaju mobilne te štafelaje i znači da se odvoze na određene. Šta ćete im pokazati, pa, lepota našeg kraja, da, ima ih, pa da vidim kako šta, da ne, šta je problem. Tamo počeo od Ašikovog groba, pa to posle će biti gore, znači predjeli oko Grušića, Pocarine, gradske motive, onda ćemo čak ići i možda i u Zasavicu i planirane, znači tradicionalno Drina, Sokograd, znači samo da nas vreme posluži, tako da inspiracije im njima neće nedostajati. Pošto su oboje kratko, tek dan, dva ovde, ne znam koliko su uspeli da vide od tih lepota koje Šabac i šabački kraj uopšte pruža, svakako Vila Albedo, sam grad Šabac, pa da li već imaju tu neku smernicu tačno šta će da rade i čemu da se posvete u narednim danima? Uspeli vi posmatrite što vas zainteresirao, osobeno što bi pisali na buduće vreme? Я уже начал два этюда. Я начал с церкви недалеко от того места Албедо, где мы живем. Я планирую писать храмы в Сербии в основном. Мои предки в Абхазии также строили храмы, как и цари сербские в Сербии. И сегодня я пишу храмы. Это стало моей основной работой. Ну, пейзажи тоже, которые меня могут вдохновлять и радуют глаз. Ovo je svakako bogat kraj i sa da, crkvama i sa da, on je već uradio, znači, dva rada i da, znači, on posebno voli tomu inspiracija, znači, hramove, manastire. Normalno da ovde mi imamo tri manastira u okruženju, Radovašnica, Kaona i Petkovica. Ako pođemo malo dalje, nije daleko ni Kruše dol, ni Fruškoj gori, tako da... I linija Čokušina. Da, što se tiče gospodina... i ostalih, znači, neće mu nedostajati, znači, inspiracije. Ksenija, za restauracijom baš ne verujem da je to izvodljivo, je li tako, ovdje, ali svakako će pronaći pa, nešto za sebe. Ksenija, gdje ti poslednji raz zaработала na restauraciji? Ну, несколько лет, ну, лет 10 я жила в Суздале, работала в Владимирской епархии, то есть реставрировала, писала иконы в храмы. Город Владимир, Суздаль и также города Владимирской области. Вот. Теперь я живу в Москве и работаю в частной мастерской, в реставрационной. Там мы в основном делаем из частных коллекций, реставрируем иконы и картины. Вот. На данный момент в Москве. Да, значит, на, у сегодняшнего тренутку она имела свою... mastersku, to je slikarska radionica, radila je u Suzdalju 10 godina, znači radila na restauraciji ikona u crkvama. Suzdalj je gradić kod Vladimira koji je poznat po najvećem broju crkava u Rusiji i znači njena specijalnost je restauracija, no ona i piše, nedavno iz Volgograda, upravo su došla ona i njena drugarica iz Volgograda gde su novi hram, novi manastir sa novim ikonama oslikava. Zato možda neće biti potrebe, ali koliko znam, crkva Svetog Nikolaja Ostroškog ima potrebu za, tako da ćemo vidjeti sa njihovim sveštenikom, možda dođe do i do nekog tu dogovora da možda učestvuju u oslikavanju ikona u tom hramu. I do saradnje. Da li je planirana izložba po završetku kolonije? Da, izložba je planirana, nadamo se da će svi radovi biti, pošto potrebno jedan period da se osuše zbog te boje. Znači, mi počinjemo sa retrospektivom prošlogodišnje, ipak smo to sačuvali. Počinjemo koloniju sa retrospektivom, posle ti radovi se poklanjaju šabačkim školama, znači, tako je odlučio kao pravi gradonačelnik. I normalno za sljedeću godinu
ćemo znači odlučiti kako će biti ti radovi, pošto je poznato da oni jedan deo radova ostavljaju domaćinima. I koliko dana će ruski slikari da budu ovdje? Oni će biti dve nedelje možda i sa ekskurzijama, znači možda će provesti do kraja mjeseca, znači možda 15 dana radno, možda 4 dana ovako da posete naš Beograd, Novi Sad i naše krajeve, tako da. Da li su planirani neki događaj u dvorištu Vila Albedo, neki književne večeri? Jeste, planirana organizacija ruske večeri, to će biti, bit će blagovremeno obavešteni i vaša televizija, i rusko večer, ruske muzike i književnosti, da, to ćemo u svakom slučaju organizovati, tako da. Umeđu vremenu poziv je otvoren za one koji su radoznali, koji bi da vide šta oni to rade, kako slikaju, bez obzira da li su umetnici, da li su slikari ovde iz Šapca, bilo ko može da dođe, da se prošete. Kako da ne, da. I da vidi kako to izgleda. Da, i planirano je konačno da oni budu i u gradu, tako da oni mogu slobodno da, kada vide te slikare, da znaju da su to iz Rusije, su naši prijatelji, gosti grada, tako da u vreme Vašara, Čivijade, Karnevala, znači mislim da je ovo pravo vreme da imamo i jednu takvu, jedan takav slikarski savez. Ja moram gospodina Ađbu da pitam, pošto nemamo često goste iz Abhazije, jel tako, da nam kaže par reči o svojoj zemlji, o mestu odakle dolazi? U nas nečasto goste iz Abhazije, nekoliko slova vaše strane. Ja hoću sradu skazati, pođu slučajem, što v Abhaziji se očin переживали za te sabitja, katero imeli bez mjesta biti nedavnom prošlom, ja imeli dovoljno. Da, hoću da kažem da su u Abhaziji mnogo preživljavali za naše ratne događaje koji su bili donedavno vezani za Srbiju. Narod Abhazije takođe prošao čez vojnu. Narod Abhazije takođe prošao kroz rat. I nam ta skorb je bolj znakoma. I ta, znači, tuga je nama poznata. Mi skrbimo mjesto s vami po povodu pogibših ljudi. Da, mi se osjećamo s vama povodom, znači, žrtava koje ste i vi i mi imali. I ja i moji druzija v Abhaziji se uvjerene pri sjevodnješnjem rukovodstvu podobno ne moglo bi biti. Ja i moji drugovi smo uvereni u Abhaziji da je pod ovim rukovodstvom koje je u Rusiji, da se to ne bi desilo, da je bilo sadašnje rukovodstvo. Dobro, nećemo sad o politici, nego ćemo se vratiti na umetnost. Umetnost, pošto uvek za umetnost nekako se najmanje para izdvaja iz svih budžeta. To je bar neki usud koji nas prati, jel tako, godinama i decenijima unazad. Kakva je situacija u vašoj zemlji? Da li je umetnost bitna za one kako koji vladaju? Kako je materijalno položenje hudožnika i vopšće iskustva u Abhaziji? No, pravitelstvo Abhazije pomagaju hudožnikam i tvorčeskim ljudima. Lično ja ničem drugim boljše ne zanimajući, toka pišu kartine. Da, vlada Abhazije pomaže, znači, slikarima, on lično ne zanima se drugim nekim poslom, nego profesionalna slika. Živopis kak sredstvo samovoraženja ne imeet granici predjela i eto mene udovoljavaju. Da, nema ograničenja u svom iskazivanju osjećanja i slikanju živopisa. Dakle, može da ste živi od slikarstva, od umetnosti uopšte? Na eti djenge možda živi? No, v letni period mi je hrašo. U letnjem periodu mi je lepo, tamo ima dosta turista na moru. Aha. A u Rusiji, Ksenija, može da se živi od umetnosti? Možda li živi od iskustva? Teško. Тяжко. Разумеется. Мы там занимаемся в основном реставрацией, а живопись – это удовольствие, это не зарабатывание денег. Да, она в основном зарабатывает новость на реставрациях, а о живописи пишет и в основном из удовольствия. Только для души. Због своей души, да. Мене о следом захвалим, что сегодня были гости мои и ове телевизии, а to što ste gosti našem gradu, naravno bit će prilike još da se srećemo i kada naša ekipa bude dolazila da vidi kako vi radite i koliko dela ćete ostaviti nama, koliko poneti da pokažete u Rusiju vašim prijateljima i Abhaziju, naravno, kako je bilo
u Šapcu, Šabačkom kraju i Srbiji. Ksenija Kliman, ništa me ne razume, pretpostavljam, ali će svakako to Slobodan da prevede kasnije. Hoćete vam blagodariti što vi prišli na studije TV Šabac. I bit će prilike da se srećemo u tih narednih 2 nedelje. I bit će što razmožnosti što oni prijedu na mjesto gdje vi rabotajte, na vilu i posmatrati vaše raboti. Очень рады. На Вилле очень здорово, там такой этностиль, очень нас это располагает для творчества, да. Настраивает на творческую ноту. Има свидетель на Вилле, такой этностиль, и он инспирирует на творческий рад. И так же, да вам се свиди и да вас инспирирует Шабачки вашар, и Чивиада, и все оно, что прати дешавање у септембру. Шабачка, город юмора, и ярмарка будет, и карнавал. Здорово. Hvala puno. Hvala što ste danas bili moji gosti, gosti televizije Šabac, a u